Ono što je meni prioritet svih prioriteta je privredni rast i oporavak Pirota i obračun sa organizovanim kriminalom. Definitivno ćemo formirati specijalnu komisiju na lokalnom nivou koja će se baviti proverom porekla imovine. Ja sam insistirao na tome da budem predsednik te komisije i da vodim taj posao. Na nivou koalicije smo postigli sporazum da to bude tako i mislim da će korist za građane Pirota od toga biti višestruka, jer ćemo sav novac koji se odlio tim putem vratiti u budžet, preusmeriti u infrastrukturne objekte i od toga građani mogu da osete neke pozitivne posledice već u prvoj godini našeg mandata, koji očekujem da ćemo sasvim izvesno osvojiti. Ja pozivam sve građane, sve poznanike, rođake, jer ovo je mala sredina, lokalni nivo, znamo se, da nam pruže poverenje. Definitivno bolju, jedinstveniju opoziciju nisu mogli da dobiju. Ljudi, imate za koga da glasate, izvolite, pomozite da vi nama pomozite, da mi vama pomognemo. Zvuči malo paradoksalno, ali to jeste tako. Tako da bih ja time završio svoje obraćanje, pre bih se bavio operativom nego lepim govorima.